Pa vidite, koliko je ovo magično? Je li reč o fotografiji ili slici ili o magičnom realizmu ili o fotorealizmu ili o hiperrealizmu? Kako odgovarate na to pitanje? Šta vidite? Odgovor zna moj gost. Hiperrealista, magični realista ili fotorealista. Milenko Perić, mnogo hvala što ste tu. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala i vama što ste me pozvali. Drugima zahvaljujemo na vremenu koji su izdvojili da stignu do nas. Vama ne, jer ste vi Zemunac i nije bilo teško da nađete našu novu lokaciju. Ja sam rođen u Zemunu, inače živim na Novom Beogradu, to je to blizu. Mislim, to je ranije bilo, kad se pogleda sve tu, jedno isto, evo da, što bi kaže. Baš tako. Kada se setimo naših upoznavanja, ja pamtim ono koje je bilo na festu pre gotovo 10 godina, mala galerija u centru Sava i fest je uskoro, i to onaj jubilarni 50. Kakvi su vaši planovi za, recimo, taj period od 25. februara pa do 6. marta kada se fest ove godine organizuje? Teško da je sad nešto, ima neki nešto u glavi, neke planove, zato što, evo, čekam, kao i svi što čekamo da se završi ovo čudo korone, jel? Jer mi je stalno neprijetno da ljudi dolaze sa maskama, već sam jedan put nešto pričao, neprijetno mi je da ljudi šetaju na toj izložbi sa maskama, jer si ja ne osjećam neprijetno, čak mi je neprijetno da sedam da popim kafu dok ovo traje, jel? I trajeće? Ali nadamo se da ja sam inače uvek optimista u životu, ja se nadam da će ovo uskoro proći, ali da ćemo normalno se šetati po tim izložbama i uopšte po kafićima, restoranima, kao i ranije pre 2 godine. Da će se život vratiti u nekadašnju normalnu. Da mi je neko pričao pre 2 godine, da će to da traje 2 godine, baš sam rekao, pobegao bi negde na neku planinu ili na more negde, da tamo bi živao u buduće, što da kaže, ako to traje tako dugo. E, more poznajete i prepoznajemo mi Sveti Stefan i znamo da ste izlagali u Miločaru, u tim. Čak da moram, uvijek se to nadovežem i drago mi je tom. Moja prva izložba je bila u Miločaru u rezidenciji kralja Aleksandre. I to je tada kad sam napravio, evo sad tačno ove godine se navršava 20 godina, pa možda, eto, možda ima neki plan preko leta da napravim tamo nešto. Zato oni više nemaju galeriju, ali bilo to, ne znam, pod koncesijom, pa sad nije pod koncesijom i tako. Ali može da se napravi nešto na tom prostoru. Jer recimo i u Herceg Novom sam držao izložbu i u Petrovcu i uopšte, mislim, preko leta je uvek lepo držati jer dolaze ljudi i odavde, a i oni tamo koji žive isto dođu po obiđu pa vide. Dođu i turisti koji su u pomenutim zemljama i onda razgovarate na ruskom ili na srpskom? Pa ima uvek neko, ima uvek neko ko prevodi, ako baš neki jezik koji vežem, uvek ima neko ko zna tamo, bilo da je italijanski ili ruski ili na ruskom se nekako i sporazumemo. Ili na engleskom, sve jedno, mislim. Ali uvijek se nekako sporazumemo. Lako ste vi našli put, evo, Tapija do njega i do njegove, vi kažete, takozvane škole koju ste pohađali. Bili ste među sedmoricom ili desetoricom oni koji... Da, ljudi što su išli povremeno, on imao ideju stvarno da napravi tu školu koja će da bude... Koja sam ja išao, to mora da napomenem, bila besplatna. Nismo davali ni jedan jedini dinar, nije bio plaćen, nego on čisto kad ima vremena, on, dogovorimo se, sednemo ili jedan ili dva ili ne znam ja koliko nas dođe. I onda on kaže, ovo ti valja, ovo ne valja, to ćeš ispraviti. I sledeći put, čak nekad i drugi put, može da vas vrati, da ponovo uradi, ali to je jako dobro. Ja smo se mi tim oblastima veštili kući, radili i to je sve jedna velika vežba da kasnije čovjek dođe do tog nekog savršenstva. 20 godina je kako nema Tapija. U kakvom sećanju vam on ostaje kao umetnik i kao čovjek? Kao čovjek, da, zato što smo mi, kad završimo te neke stvari oko tih slika što smo pričali, kasnije smo pričali neke svoje događaje iz života, i uopšte sa tih izložbi, što ja mogu da se nadovežem kasnije, stvarno, može da se napiše jedna vrlo zanimljiva knjiga koja može da prati sve te događaje, od izložbi do putovanja. Čak je bio, recimo, meni slučaj kada sam nosio slike na granici da me skinu, pa sam prvo jednu celu noć
proveo tako pod vedrim nebom dok nije došao šef carine da pogleda to, nisam imao papire neke, i onda me pustio i onda sam ja nastavio put dalje i tako. Ali ste bojili istrajno papire i te velike formate od tada do danas, bojama koje su kakve? Šta je dominantna boja na vašim radovima? I znamo ono socijalne teme, malo prirode. Da, obično nemam neke oblačne. Obično kada radim recimo pejzaž neki, ima ona jedna s papagajima što je malo oblačno, to je tako vreme, jel, tamo neko pred kišu, ali obično nemam te neke oblačne slike, nego su vedra neka neba i gledam uvek, i evo neko mi zamera, kaže, nemaš nijednu zimu, stvarno nemam nijednu zimu da se nekad slika, uvek imam neke vedrije i toplije slike. I pošto radite, gledajući u fotografije koje sami pravite, ako biste slikali ovu zimu 2022. sa tog Novog Beograda, imate li već kadar pred očima koji bi mogao da osvane na vašem budućem radu? Pa baš i ne. Obično tu te zimske stvari izbjegavam da radim. Nekako mi je i zimi lepše da vidim ovako neke vedrije teme koje ovako malo ipak greju i zrače nekom energijom. Osjećate li vi tu energiju i tkate li je u vaša dela? Zato što one deluju više na ljude koji ta dela ili imaju ili koje dolaze na izložbu pa ih gledaju, jel? A što se mene tiče, ja tu energiju utiskam u tu sliku koju radim. I to je jedan kontinuiran proces od 2 meseca pa do 10 godina. Hoću da sad vidimo nedovršenu sliku ili sliku u izradi. Pa slika se obično radi da bi bila tako savršena, ona što ima najmanje čak detalja, bar 2 meseca je potrebno, zato što stvarno treba svaki taj sloj da se dobro osuši. I to se radi tehnikom poslikavanja. Jedna nijansa izbija kroz one, sve su to tanki namazi, donja nijansa izbija kroz onu gornju i tako pravi taj efekt. A 10 godina, da, ovu sliku što sada radim, ona je nedovršena. Istorijska slika je susret Dositeja i Karađorđa ispred Beogradske tvrđave. Ja sam smišljao tu sliku 10 godina i sad došao sam na kraju do ideje. Sad neko mi kaže, pa ti radiš sliku u čak godinu dana, nećeš za života stići da naslikaš sve što si želeo. Pa ja rekao, ne može nikad niko ništa ni da završi u životu što je želeo, jel? Ali najveći deo toga ćemo uraditi, jel? Što god možemo, jel? Drugi život i mi vam takav želimo do tada. Ako bismo pod lupu stavili ono što radite, kako vi činite, ne mislim ništa dvosmisleno o time, onda vidimo da tako tankom četkicom sa jednom vlasi vi stvarate formate koji su pred nama. Pa da, koristi se lupa i, na duše, lupa se više koristi za neke, za kontrolisanje nekih ivica koje stvarno treba budu savršene da bi došlo do toga da se one utapaju u prostor. E, a sad koristi se za neke sitne detalje. Sad nije znao da se cela slika radi pod lupom, baš to ne može cela ni da se radi. Ali neke stvari moraju da se rade sa lupom. Kako radite? Kakva vam je radna dinamika i radna etika? Pa ja, recimo, najviše volim da radim, ali nemam taj bioritam. Meni je bioritam kreće popodne, obično, oko 5-6, pa nekad radim i do 10, 11, 12, pa i do 1. Ali najbolje je sliku raditi pod dnevnim svetlom, to ja isto sam kažem. Ili bar da počnem pod dnevnim svetlom, pa mogu da je završim, onda da nastavim da radim i kad je to veštačko svetlo. Jer veštačko svetlo dešava se često da ja ustanem ujutru i ono što sam radio pod tim veštačkim svetlom da mi se recimo ne svidi, pa moram ponovo nešto da ispravim. I dešava se i drugim slikarima, pa i meni, da mi se nešto ne dopadne, pa da to moram da ili sklonim na slici, ili dodam, ili čak si ošmirgla, skine se taj deo, pa se ponovo uradi. Šmirgla je onaj kompjuterski andu? Ne, šmirgla sa vodena šmirgla se koristi. Sa sapunom, to se našmirgla i nasapunja i ošmirgla i skine se i onda se ponovo sve. Tako da sve iz početka. Jovo nanovo, a kad znate da je gotovo ono što je vaš proizvod? Pa u zadnje vreme, kad sam bio mlađi, znači ja sam radio slike pre 20 godina,
Doduše, još delujem ovako mlađe, jel, što se kaže, ali... Ali mladi ste, tek ali nije. Ovaj, broj godina koji počinje četvorko. Da. Ovaj, i tada kada sam radio slike, tada sam malo više žurio. Jer tada mi je bilo kao što više uraditi, ali ošte to nije poenta toga. Ne treba ošte žuriti. I sada ošte ne žurim. Kada mislim da je gotova, gotova je. Kada vidim da sam sve uradio, što mislim da je gotovo i da više nema šta da se tu radi, to je to. Iako se rukovodimo onim pametnijim od nas, onim da se požuri polako, gde biste onda tako laganim hodom požurili? Kakvi su vam planovi? Sva je šansa da ćemo morati neku vrstu miroljubive koegzistencije da napravimo sa virusom. Hoćete li izlagati ove godine? Ne, trudit ću se onda, da, što da ne. Mislim, ako to bude već, a ja se nadam stvarno da je ovo... Ja sam, kako kažem, optimističan da će da se više završi sa tom bolešću i da krenemo normalnim tokom, što da ne. Treba napraviti i napravit ću nešto i ove godine i za naše sugrađane. Koliko je izložbi iza vas? Evo vidimo San Skitnica. Pa imam jedno dvadesetak, sigurno dvadesetak izložbi većih, manjih, mislim... Šta ja znam, izlagao sam i u Beogradu, i u Novom Sadu, i u Herceg-Novom, i u Svetom Stefanu, i u Petrovcu. Eto, to je što se tiče tigra. Ali dosta tih slika su kupovali i stranci koji su se zatekli u Beogradu, pa su preko galerija uzimali te slike. Videli smo Žiku Obretkovića maloče. Da, radio sam, da, sam tu sam slikao. Da vas to pitam, on je bio duh Beograda, ona zelena salata i to. I sretnem ja njega jedan put kada sam tu sliku završio, moram to da... Da, zanima nas. Sretnem ja njega kada sam tu sliku završio i kažem, Žiku, je rekao, naslikao sam te, je rekao, moraš da... Kad bude sljedeća izložba, je rekao, mislim, njega teško bilo i naći uvijek, mislim, kako da... Ja kada sljedeću izložbu te zovem da dođeš da vidiš i da budeš tu kao gost na izložbi pored svoje slike. Kaže, slika mora bude velika i šarena, to je rekao. I je li bio zadovoljan? Da, nije on video, nažalost, da, ali izlagao sam tu sliku. Doduše, nekako mi je bila prevelika iza praznina, nekako i ću da korigujem pa će ostati tako kao što sam je prikazao na fotografiji. I jeste velika i šarena i zadovoljava. Ali dopala se našim sugrađanima koji su bili u Ruskom domu kada smo pravili izložbu 2003. Da, sećamo se i tog susreta. I hoću za kraj da vas pitam za one koje smo sada zainteresovali da nešto od ove lepote stave u prostoru u kojima obitavaju u beogradske kancelarije. Videla sam mnogo vaših radova u njima. Kako ide sa prodajom? Odnosno, vi imate tri kriterijuma ili tri cene u zavisnosti od toga, jel? Zavisi, da, od toga šta, ko uzima, ima seriografija, ima autorski otisak, ima monotip, ima slike koje su do duše malo skuplje i to obično uzimaju ili stranci ili neki baš dobro... Imućni, da. Da, ne kaže, ajde sad nećemo još ni o cenama ni da pričamo, nije to ni bitno. Zuli bi nisi umetnost, to znači da dođu do novca koji je neophodan za to da uživaju, da. Sad, struktura ljudi se malo promenila pre 20 godina, pre je bilo... Pre je bilo drugačije i merilo, ljudi su kupovali slike, a sada kupuju, sada je došlo do nekog minimalizma da kupuju recimo, ne znam, printove na platnu, što jeftinije, i kafići se prave isto bez slika, hoteli se prave bez slika. Kafići se prave bez čaša, pijemo iz tegli. I to ima, da. Ne znam, ventilacija se vidi otvorena, što se meni do duše ne sviđa. Ja više volim taj stari stil i da se slike uvijek i po hotelima i po kancelarijama vide, jel tako? Šta se nije promenilo u prethodnih 20 godina, ali vi ste tu i to su te dve decenije koje delimo. Ja sam tu, da. I hvala Bogu ima te publike. Ja sam uvijek rekao, publika je u stvari moja likovna kritika. Ja tako. I polažete sve to kritikom. Da, stigli vam zajedno. Hvala mnogo. Milenko Pešić. Hvala i vama. Hiper
slikar ili slikar hiperrealizma, fotorealizma i magičnog realizma. Volim te tri kategorije da stavim jer sve jesu dobar opis onoga što radite. I bit će ovaj razgovor na YouTube-u pa pogledajte ponovo ovaj Raskoš Boj.